Moja najnovija serija skulptura, možete da primetite da je motiv mislilac. Uglavnom se provlači isti lik koji bi trebalo tako simbolično da predstavlja nekakvog modernog filozofa, a u stvari to su moje emocije koje ja doživljavam dok prolazim kroz proces razmišljanja. I sad, materijali su uglavnom gips, ima jedna bronza, ima jedno drvo, vidite da su formati uglavnom onako intimniji. Što se tiče neke likovne problematike, ono što mene interesuje je forma u nekom globalnom smislu, tako da se pođem uvek od prirode, ali od te realistične anatomije volim da malo stilizujem, da to maltene u nekom apstraktnom smislu bude nekakav prostorni crtež koji ima nekakvu estetiku trodimenzionalnu, maltene nevezano za temu. I vrlo mi je isto važno da se kroz tu neku treperavost površine oseti život. Dakle, svaka moja skulptura živi, to su kao ljudi, vi možete da doživite emociju, nije mrtva forma. Evo, mogu da kažem da umetnik koju god temu da izabere, uvek će da radi autoportret, malte ne, nekakav unutrašnji autoportret. Tako da, u principu, tema nije važna, mada ja volim ljudsku figuru. Radila sam portrete, torzoe, sad je ovo kao nekakav spoj, pojavljuju se sad već i cele figure i mislim da ću i u budućnosti. To mi je onako dovoljno iscrpna tema da sve što ja osjećam mogu da iskažem. Imam jedno 50-ak radova sve zajedno ovde, sad skulptura mislim 24. Da ima crteži, reljefi, eto.